Tu smo, dragi gledalci, i dalje zajedno pijemo jutarnju kafu. Milena Reljin, naša nekada poznata ritmička gimnastičarka, ali sada vrhunski trener naših ritmičarki, je li tako, gošća, u studiju nam se priključila i ono što sigurno znam, što možda i nije baš toliko zdravo, ali Milena, malo te ne, živi na kafi. Je li tako, Milena? Dobro jutro. Jeste, tako sam se obradovala. Jeste se obradovali što smo za vas spremili kafu. Već ste bili sada, odakle nam dolazite u studio? Sa treninga, naravno. Sa treninga. Od koliko sati već imate treninga? Pa jutro smo bili od pola osam. U principu smo od osam, ali jutro smo bili od pola osam, jer nam je taj termin malo kraći, pa onda da uspemo da stignemo sve da završimo. I ovog vikenda nas čekaju neka takmičenja. Veći deo naše ekipe, najbolje naše i seniorke i juniorke, idu na takmičenje u Arad. Čeka ih jedan međunarodni lep turnir, pripremajući se u stvari za ono što je najvažnije, a to je za dve nedelje, 16. i 17. novembra u Hali Pinki i u Zemunu, održat će se apsolutno prvenstvo Srbije, najvažnije kriterijumsko takmičenje za ritmičku gimnastiku u našoj zemlji. Očekujemo veliki broj klubova i vežbačica i u tog vikenda će se još dva takmičenja održati, turnir mladih, koje je takođe važno za taj neki mlađi uzrast, i takmičenje u C programu grupnih vežbi, koje je izuzetno lepo i veliko. U martu mesecu 700 devojčica je učestvovalo na tom takmičenju. Tako da zaista očekujemo jedan veliki praznik ritmičke gimnastike 16. i 17. novembra u Beogradu. Pa evo, u cilju što bolje pripreme, devojčice iz kluba Ritam i Ritam Pinki otišle, idu u stvari sutra ujutru na takmičenje. Gde idu, šta se reći? Idu u Arad, Rumunija. Pa blizu je, pa tako da one ujutru putuju, već popodne takmiče, ali... To su devojčice kog uzrasta? Pa imamo kadetkinje, juniorke i seniorke. A za neku drugu decu i za ove mlađe naše neke devojčice, u nedelju nas očekuje trofej Beograda. Sada u ne? Da, sad u nedelju u sali Master, tako da 2009. godište takmiči za taj trofej, pa ćemo videti ko će tu biti najuspešniji. Tako da ima dosta dešavanja. Ovo je naša takmičarska sezona, novembar mesec, tako da skoro svakog vikenda je nešto lepo, nešto se dešava, neki nastupi i tako sve do nove godine. Da. Kažete mi, rekli ste, evo, jutros u 7.30 već je bio trening. Već je počeo trening. To su, već je bio, da, trening. Dva puta dnevno treniraju? Ne. Ili devojke, devojčice zapravo? Da. Ili... Ne treniramo dva puta dnevno, treniramo samo jedan puta dnevno. Ali imate nekad i popodne? Pa to su različiti uzrasti. Da, to su devojčice koje idu prepodne u školu. Prosto kombinujemo zato što idu prepodne i popodne, onda imamo mogućnost da imamo te neka dva ili tri sata ili prepodne ili popodne, ali to mi tako snalazimo i pokušavamo maksimalno da koliko možemo im omogućimo, zato što u suštini je to sve jako malo. Za trening ritmičarki, pravi trening, neki to bi bilo nekih 5-6 sati i bilo bi idealno da je dva puta dnevno, da možemo da prođemo svaki dan i pripremu koja je jako važna i koja je azbuka našeg sporta, znači klasičan balet, sat vremena pripreme baleta, pa onda polako ulazak u trening ritmičke gimnastike. To je ono što imaju naše konkurentkinje, što uglavnom većina sad zemalja u svetu ima. Imaju svoje specijalizovane sale za ritmičku gimnastiku koje su njima na raspolaganju 24 sata. Zato što je naš sport specifičan. Kada neko kaže da devojčice od nekih 12 i 14 godina treniraju 5-6 sati, pa možda i više, to nekako zvuči zastrašujuće, pa kao da li je to dobro, da li je zdravo i tako dalje, ali drugačiji su treninzi koncipirani. To nije trening aerobni toliko, to nije toliko trčanja, to nije toliko zamora kao što su nekim drugim sportovima, da ne govorimo o ekipnim sportovima. Tu ima dosta nekih istezanja, dosta, mislim, vi najbolje znate kroz balet kako to ide, tako da... A dobro, mora dosta da se zagrije, pripremi telo, da biste mogli... Mora, vreme, prosto traži vreme. Da, traži. Ali kažete da bi to bilo idealno. Sad, slušam vas nešto i razmišljam da li je to problem što, naravno, to su devojčice, devojke koji idu u školu, jel i tako, imaju puno obaveza, da li je to razlog, ili možda čak imate i problem što se tiče sale,
dalje? Vi ste konkretno u Pinkiju. Pa mi smo u Pinkiju najviše, imamo i u sali Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje gde dolaze naše takmičarke. Mi kao klub imamo više punktova u Beogradu gde naše devojčice kreću u malih nogu sa školama ritmike, sa našim divnim trenerima da upoznaju lepote našeg sporta, pa polako kroz godine i selekcije dolaze onda u te takmičarske vode. Problem jeste i jedno i drugo, kako bih rekla. Mislim, naravno da je jako važno i mi insistiramo na tome i one, hvala Bogu, jesu sve sjajni, odlični đaci, tako da tu nema nikakvih problema, ali se trudimo baš zbog toga što ima dosta takmičenja, ima tako nekih izostanaka, da što manje izostaju. Znači, prosto iz škole? Iz škole. Aha, iz škole. Da. Mislim, one kad moraju, naravno izostaju zbog nekih kontrolnih treninga. Kako to moguće nekako uskladiti? Pa moguće je, mislim da je moguće, sve je stvar organizacije i ja mislim da je to jako važno kako se organizuju, mislim da je to jedna ogromna prednost sporta uopšte za život kasnije, znači ta upravo organizacija, neka od malih nogu koja se uči kako svoj život organizovati od ujutru do uveče, ići u školu, učiti, ići na trening, znači sve to postoji neki redosled koji od malih nogu one koje to hoće, vole, spremne su na to da zbog svoje ljubavi i svoje strasti uživaju u onome čime se bave, onda moraju da naprave taj neki program, redosled dnevnih obaveza i to je nešto što mislim da je jako korisno, bar slušajući sad već one moje bivše vežbačice koje su divne devojke, neke od njih već naravno sada i treneri. Majke i treneri, pa naravno drugi sad ove mlađe koji su sad već na fakultetima, ali znam da su svi rekli koliko im je značilo sport i koliko im je značila ta organizacija i kroz studiranje koje su sve završavale na vreme i u opštoj organizaciji njihovih sad života privatnih. Da. Koliko smo zapravo talentovane? To je ženski sport. Ali to je nekako, moram da priznam ono što mene nekako najviše boli. To je da jesmo talentovani. Jesmo i da ima talentovani devojčica. Ali nikako ne možemo da izađemo sa tim nekim rezultatom. Na našu radost ima sada puno klubova, mislim da je ove godine 32 kluba ritmičke gimnastike koje su učlanjeni u Gimnaškom savezu Srbije. Znači ima dece koje se... Na prostoru Srbije. Srbije? Da. 32 ste rekli? 32, da. Tako da svake godine se neki novi klub otprilike osniva i učlanjuje u savez. Ima dosta devojčica koje se bave ovim lepim sportom. Tako da je to nešto što je divno i što se nadam da će da bude još više i treba da se proširi. Ali rezultat je nešto što nam fali. Naravno, bavimo se sportom i jedna od naših tih grana jeste vrhunski sport. Ima talentovanih, ali to je to vreme i uslov. A što rezultat je ono što nam dosta? Pa nemamo međunarodni rezultat, znači nemamo neki plasman. Koji je, znam. Finale. Ali koji je razlog? Svetskog, evropskog, učešće na olimpijskim igrama. Koji je razlog? Pa razlog su uslovi na prvom mjestu. Znači uslovi koji, kad bi imali salu, gde bi mogli da napravimo te treninge redovne, znači prosto i treneri iz inostranstva i koji znaju otprilike kako mi treniramo, da kažem, pogotovo i Ruskinje koje su najbolje i u našem sportu. Jesu i dalje Ruskinje? Jesu, da. Oni su zapanjeni, prosto zbunjeni kad vide našu decu kako sa toliko malo vremena uspevaju da dođu ipak do nekih rezultata. S tim što ja, nadam se, svaki put mislim, ajde neka sledeća generacija, ali jeste teško, treba vremena i mislim da bi mi mogli, kada bi neka od devojaka uspela da izgura i da pređe tu neku čarobnu granicu 18 godina i da ostane u sportu, jer tek tad može nešto i da napravi. Znači, treba nam puno vremena, treba da se pojavljamo na međunarodnoj sceni, na najvećim svetskim takmičenjima, tu nam trebaju pare, naravno. Tako da je to sve, to su sve neki razlozi zbog kojih trenutno, ja uvek kažem trenutno, nemamo rezultata, se nadam da će neka budućnost da donese i naravno zbog toga smo svi tu i radimo i uvek neke nove generacije inspirišu i kad pomisliš, pojavi se opet neko novo dete koje te prosto zaintrigira i zainteresuje i ti ponovo krećeš sa svojom energijom. Milena, vi ste u stvari jedina naša ritmička gimnastičarka koja je postigla taj neki najbolji, najveći uspjeh. Pa dobro, nisam jedina. Nisam jedina, jesam sa najboljim rezultatima, ali tu su bili Marija Buk. Koji su to najbolji rezultati? Koji je vaš? Moj. Da.
da se prisetimo malo evo, zajedno uz jutarnju kafu. Ja sam učestvovala dva puta na olimpijskim igrama. U Los Angelesu sam bila peta i u Seulu sam bila deveta. I moram da priznam, slučajno sam letos raspremala neke stvari, nešto, neke diplome, neke medalje i tako dalje. Onda sam pronašla da sam ja, što danas, i u to vreme bilo jako malo, recimo, samo za 0,15 izgubila bronzu na olimpijskim igrama. Kao, dobro, to je bilo pre koliko godina, kao šteta, ali dobro. Ja nekako sam uvek išla sa tom logikom, daj sve od sebe i maksimalno se potrudi, a da li ima boljih, ako ima boljih, bravo, čestiteš boljima. Ali ako ne daš sve od sebe, onda ne možeš ni da tražiš ništa, ni da budeš nezadovoljan. Znači, uvek je čovek važno da daje svoj maksimum. Tako da, I pa dobro i da voli to čime se zapravo bavi. To je broj jedan. Da, znači, ako ne voliš, znači, ljubav je pokretač svega. Naravno. To je apsolutno broj jedan. Ali znate šta, s obzirom da, evo, Milena Renin ima troje dece, kako ste vi to uspeli sve da uskladite i troje dece i takve vrhunske rezultate, onda ste i počeli posle i prešli, jeli, počeli da radite ovo što radite danas, da radite kao trener. Da, pa dobro, ja sam to... Eto, sve može, sve može. Pa može, mislim, ja sam i u školi, ja sam sa 14 godina bila seniorka, znači to je već 8. razred osnovne škole, tad se ranije ulazi u te senjorske vode, danas je sa 16, što mislim da je... Pa pomerena je granica, ali ja mislim da je to u redu. Ja bih čak dodala i kategoriju mlađih senjorki negde do 19, pa onda senjorki, iskreno, od 19, kao u nekim drugim sportovima, zato što je lepo što se pomerila granica inače u našem sportu. Devojke sad preko 20 godina i sada i Ruskinje, koje su broj 1 i 2, imaju 21-22 godine. Tako da je to lepo i dobro za naš sport. A kako kažete, pomerila se? Pa nekada se... Ranije je bilo? Ranije je već sa 18 godina, 19, kao nažalost, što kažem, kod nas devojke, uglavnom zbog upisivanja fakulteta, prosto zbog obaveza svojih prestaju da treniraju, ne mogu da postignu to sve. U svetu je to otprilike bilo i tako. Međutim, sada je ta granica pomerena. Uvek pominjem te Španjolke divne koje... I Almudena Cito Stado, koja je učestvovala 4 puta na olimpijskim igrama, je završila sa 29 godina svoje poslednje olimpijske igre, pa posle nje Rodriguez, Karolina, koja je u Riju imala 30 godina već. Tako da, sada imamo dosta ritmičarki preko 20, 21, 22, 24 godine, koje su u svetskom vrhu. Jer zaista težak je naš sport, poprilično komplikovan. Treba vremena da se savlada telo, treba vremena da se savlada rekvizit. Tako da, tek negde posle 18. godine, 19. ta neka zrelost i u stvari samospoznaja svega onoga što treba da prikažeš na toj sceni, na tom terenu, je tek tad, ja mislim, prisutna. I onda u stvari počinje onaj pravo uživanje i borba za vrhunske rezultate. E, tu, nažalost, mi nekako gubimo trku. Tu naše devojke, opet kažem, i opravdano zbog fakulteta i zbog toga što nismo u mogućnosti da omogućimo neke treninge u nekim terminima kada bi njima odgovaralo i tako dalje. A s druge strane, ono što smo nešto počeli, ne znam da sam završila tu rečenicu, gde mi je zaista žao jer imamo talentovane deca i onda kada vidim napolju i kada smo negde na međunarodnim takmičenjima i kada vidimo druge koji samo zato što imaju dobre uslove su ispred naših nekako, kako da vam kažem, onda nije krivo ti, nekako nije ti sve jedno i sve misliš, dobro, ajde, nema veze, idemo dalje. Tako da mi idemo dalje, guramo, ali eto, jedna sala bi nam bila idealno rešenje za početak. Idealno rešenje za početak, naravno. Milena, zapravo onda sada, sa koliko godina, odnosno do koliko godina može da traje, ajde tako da se izrazim, karijera jedne ritmičke gimnastičarke? Eto, može do 30. Može do 30. Može, mislim, ukoliko je naravno sportiskinja zdrava i mislim to je onako... Da, da, ako nema nekih povreda. Da, to je također jako važno za sportiste da mogu da budu zdravi u svojoj sportskoj karijeri, jer od svaka povreda je duplo više vremena povratka opet u tu sportsku formu. Pa šta mi onda da kažemo, baletski igrači, mi moramo do 50 godina, onda smo mi, mi smo onda baš onako mnogo, mnogo stariji i taj beneficirani radni staž je kod nas malo isto problematično. Jeste, pa to su zaista specifične profesije, stvarno divne, umetničke, nadahnjuju, ispunjavaju. Apsolutno, ali su zaista teške.
zaista su teške i naporne, ali volimo ih. Ali ritmička gimnastika je mnogo teža, dragi gledalci, od baleta. Pa to je, da, mislim, moram da se složim, jeste. Zato što je balet osnova, a onda su tu i rekviziti. Koji rekviziti, evo, za možda neke gledalce koji ne znaju? Naravno, počinje se sa, bez rekvizita je prva neka vežba s kojom takmičarki kreću da se takmiče, a rekviziti naši su vijača, obruč, lopta, čunjevi i traka. I kada neka vaša ritmička gimnastičarka, vaše devojke, devojčice idu na neko takmičenje, one se takmiče, je li tako, sa svim ovim rekvizitima ili kako to? Zavisi od takmičenja. U principu velika takmičenja, svetska, evropska, olimpijske igre, je ona takmičenja gde takmiči reprezentacija, su 4 rekvizita. Seniorski program je obruč, lopta, čunjevi i traka. Tako da one takmiče ta sva 4 rekvizita. Sada recimo u Rumuniji će naše juniorke i seniorke po 4 rekvizita takmičiti. Na tom našem takmičenju apsolutnom prvenstvu Srbije, koje sam pomenula, takođe se vežbaju ta 4 rekvizita, ali ima puno takmičenja gde se vežbaju samo 2. 2 rekvizita ili neka koje je organizator propisao ili prema izboru. Zato što ima dosta zemalja koji imaju slične ili iste probleme kao i mi, tako da prosto mora da se malo olakša svima mogućnost da se takmiče u nekim, da kažem, jednakim uslovima, zato što je teško 4 rekvizita takmičiti, ali zato reprezentativke moraju da se izbore sa sva 4. Koji rekvizit je po, eto, mislim, naravno, vašem iskustvu, mišljenju, nekako najteže, ajde, da kažem, savladati ili sa kojim je rekvizitom možda najteže raditi? Pa najteži i najlepši rekvizit je trak. Traka? Da, traka se dobija najkasnije. Jeste najlepši. Zato što jeste najlepši, svi uvek odreaguju na traku. Znam kada idemo i mi na neke manifestacije ili bilo gde se prikazuje traka, da deca uvek i uopšte odrasli svi odreaguju na taj rekvizit. Izuzetno je lep, ali izuzetno je zahtevan i težak, tako da to je taj rekvizit s kojim devojke i devojčice muče muku. I prosto i ocene, recimo, na svetskom prvenstvu posljednjem pokazuju da su maltene 2 boda niže ocene u vežbama trakom nego u ostalim rekvizitima. Sa koliko godina neke mame i tate, bake i deke koji nas ovoga puta, evo, ovoga jutra gledaju i piju jutarnju kafu i žele da svoje dete dovedu na ritmičku gimnastiku, koje su te godine, odnosno sa koliko godina možemo da dovedemo, jeli, decu, da ne bude ono sa 3 godine, ne znam da li je to previše rano za ritmičku gimnastiku ili to zavisi od deteta. Da, pa ima naravno raznih slučajeva i kada zovu pa kažu pa prevrće se u kući i tako dalje, a 4 godine neka donja granica, to prilike mi uvek kažemo. Naravno, ne možemo i ne želimo da zabranimo da bilo ko dovede i mlađe dete, da proba, da vidi da li može da isprati, jer nije to isto. Ipak je trening koliko god za njih bio kraći i trajao 45 minuta, to je neka usmerena pažnja i to je jedna grupa dece koja treba da vodi računa, da prati sve to što se dešava. Koliko god je, kažem, to sve primereno tom uzrastu, nije lako. Neka deca mogu, zaista. Znači, dešavalo nam se i dešava nam se da čak i mlađi od 4 godine, znači 3,5 godine i tako, da krenu već. Ali dešava se da i sa 4 im je rano. Da je rano. Znači, prosto nema potrebe. Zavisi od deteta. Zato mi uvek kažemo, zavisi od deteta, dovedite devojčicu da proba, da vidi da li može da isprati, da li će se njoj to dopasti. Naravno, onda će i trener da kaže svoje mišljenje, da vidi koliko je dete na treningu to pratilo. Tako da, ne treba žuriti, ne treba siliti nikoga, znači ne po svaku cenu. Nikad nije kasno. Mislim, i sa 10 godina nije kasno. Ako neko ima ideju da se bavi i vrhunskom ritmikom, ali naravno posle toga bi već bilo malo problematičnije, ali u suštini nije kasno da se počne, ali ne treba nikoga prisiljavati, to je ono što smo rekli. Znači, najvažnije je da devojčica koja vežba to voli, da joj se to dopada i da sa radošću dolazi na trening. Znači, mislim da je to jako važna stavka i kada želi i kada jedva čeka kada je sledeći trening, onda to je, mislim, pravi pokazatelj da to jeste pravi sport za to dete.
Da, ali evo rekli ste, roditelji zovu i kažu evo, prevrće se po kući. Koji je neki talenat, koja je neka dobra osnova za buduću, recimo, dobru ritmičku gimnastičarku? Naravno uz posebno evo, i puno rada, treninga, odricanja, ali sve to ima svoje i nosi, ali i odnosi. Da, pa mi primamo svu decu, naravno, otvoreni smo za sve i kroz naše treninge i kroz rad gledamo deca koja, ono što jeste, naravno, i što je odlika našeg sporta i što svi odmah primećuju, to su amplitude. Naravno, amplituda pokreta, to su špage, to su amplitude u kičmenom stubu. Tako da je to nešto... Da bude mekano, onako. Da bude mekana, elastična, da. Jeste, elastična. Da. Međutim, ima i oni koji nisu na početku tako, ali prosto... Ali može radom? Kroz trening, kroz rad može da se istigne. Naravno... Ne toliko kao neko što je prirodno već ima to. Jeste, ali onda imamo tu uvek onako dva problema. Jedan je te što su mekane, njih treba učvrstiti, zato što su previše mekane. A ove što nisu... A ove što su mnogo čvrste, njih treba razvući. Tako da, to je to, ali dobro, to je naš deo posla i bavimo se time. I ono što je najvažnije je to dete koje tu dođe i koje ima te sposobnosti, hvala Bogu, ima dece i zaista i spretne i okretne, a... Mada moram da kažem da primećujem poslednjih godina da se vidi velika razlika u odnosu na decu ranije. Znači, igranje napolju, ta spretnost, okretnost, sve ono što se, čini mi se, u dvorištu prosto učilo i ta neka koordinacija kroz dečije igrice, da se sve manje sada upražnjava, da su deca mnogo više nekako usmerena na neke druge stvari. Tako da ja uglavnom mlađima uvek preporučujem i roditeljima, igrajte se sa decom, igrajte se napolju, budite sa njima napolju. Zašto bi trebalo da krene se bavi sa dve godine nekim sportom? Pa zaista, vodite napolje, igrajte se sa detetom, prevrćite se, postoji toliko stvari koje možete da radite kroz igru i inače mislim da je sport igra i treba da bude igra, pogotovo deci treba da bude zadovoljstvo, igra, napor, naravno, jedan određeni, ali i zadovoljstvo ogromno kada se kroz taj napor stigne do nekog rezultata, nekog uspeha, pa onog makar malog ličnog pomeranja nekih svojih granica, da ne govorimo o nekim velikim svetskim. Pomenuli ste Ruskinje, da su i one dalje vodeće i vrhunske u ritmici, je li tako? Jesu, jesu, apsolutno. Neprevaziđene i dalje? Pa jesu, evo, ovog leta imala sam prilike da budem i u Moskvi na prvom juniorskom svetskom prvenstvu, u sali koja je napravljena samo za ritmičku gimnastiku, dvorac sa ritmičke gimnastike. Mislim, to je toliko lepo da je meni bilo žao da izađemo odatle, kako da vam kažem. Znači, sala, uslovi za trening, za takmičenje, smeštaj, hotelski restoran. Mislim, prosto tu je onako samo da uđete i da uživate u lepoti svega što tamo postoji, što je prilagođeno za bavljanje ritmičkom gimnastikom. Tako da stvarno sa takvim uslovima i ogromnim brojem dece koja se bavi, naravno ogromnim brojem i sjajnih trenera, tako da one jesu i dalje su. Mada ima zemalja koje isto tako ulažu i polako se uključuju u borbu za medalje. Tu su Italija, Izrael pre svega se poprilično uključio u tu deobu medalja. Ukrajina je inače već godinama prisutna i Belorusija. Bugarska prvenstveno sada malo više u grupnim vežbama, ali ima zaista zemalja koje ulažu i koje su onda i tu negde i bore se, ali i dalje Rusiji drže taj. Drže prvo mesto, da. Pa da. Koliko vas konkretno ima u klubu Ritam? Dece, mislite? Mislim vas, trenera. Nas, trenera. Trenera, a možemo da kažemo i dece, ako znate broj, to se stalno povećava. Pa broj je promenljiv, tako da kažem. Ali što se tiče trenera u klubu? Trenera nas ima dvadesetak, da. Nas dve smo stalno zaposlene, a ostali su honorarni, to su devojke i žene divne koje su bile ritmičarke, neke od njih, neke nisu, ali su profesori fizičke kulture, dugo godina su, sve su licencirani, uglavnom treneri, tako da mislim, zaista mislim da deca imaju od koga da nauče, ali ja uvek volim da istaknem ne samo i klub Ritam, nego uopšte klubove ritmičke gimnastike koji zaista se lepo razvijaju, imaju sve više i dece i trenera i to je nekako meni to stvarno predstavlja veliku sreću i zadovoljstvo i
svima nama u Gimnaškom savezu Srbije i samo da napomenem da od 12. do 14. ćemo imati priliku da ugostimo sada ovog novembra, ovog meseca. Da, znači, Nelly Kim. Dobro. Nelly Kim je olimpijska šampionka, beloruskinja, ne znam da li se neko seća iz 80. i 70. godina i borbe Nelly Kim i Nađe Komaneči na olimpijskim igrama u Moskvi, žena koja je osvajala toliko svetskih medalja. Ona je inače trenutno potpredsjednica Svetske gimnastičke federacije i na putu ka Sofiji, gde će se održati kongres Evropske gimnastičke federacije, doći će kod nas, doći će u Novi Sad, Beograd, Kostolac, bit će gost Gimnaškog saveza Srbije. Tako da, eto, mi ćemo malo pokazati gde smo mi i kakvim smo uslovima da vidi, a ona će naravno sa svojim iskustvom to pokazati. Su svoju harizmu koju zaista ima i dan danas preneti i na sve naše gimnastičare i gimnastičarke i ritmičke i sportske gimnastike. Evo, došli smo do kraja ovog razgovora. Milena, evo, samo kratko za kraj, još jednom, znači kada imate nešto što možda mogu naši gledaoci da dođu i da proprate? Pa eto, 16. i 17. novembar u hali Pinki, tri takmičenja, dva dana, zaista mislim da će biti lepo, šareno, veselo. Dece svih uzrasta, ko voli ritmičku gimnastiku, da dođe. Brdošli. Hvala Milena, evo bila je ovo Milena Reljan, pričali smo svakako o ritmičkoj gimnastici, zdrava hrana, pa uz to mora naravno i vežbe, a kako drugačije nego uz ritmičku gimnastiku.